Aikido? Trenirala sam karate, judo i taekwondo. Šteta. Oprostite, ali Aikido je neophodan za ovaj posao. Žao mi je što to neće funkcionirati. Nitko u agenciji nije ništa spomenuo. Bilo mi je svakako zadovoljstvo upoznati vas. Vjerujem da ćete pronaći drugi posao. Da, Želim vam u sreću redu. u budućnosti. Doviđenja. Hajde, Doviđenja. sretno, s Bogom. No sé si hago bien, no sé si hago mal, no sé si decirlo, no sé si callar. ¿Qué es esto que siento tan dentro de mí? Hoy me pregunto si amar es así, mientras algo me habló de ti, mientras algo crecía en mí, encontré las respuestas a mi soledad. Ahora sé que vivir es soñar. Ahora sé que la tierra es el cielo. Te quiero, que en tus brazos ya no tengo miedo. Te quiero, que me extrañas con tus ojos. Te creo, te creo. Te quiero, ahora sé que la tierra es el cielo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Sretan rođendan, ljubavi moja. Pogodi što? Donio sam ti cvijeće. Prekrasno je. Vilu, moraš mi obećati da nećeš više bježati od kuće, u redu? Dobro, obećajem. Da? Da. Ne vjerujem ti. Mislim, pogledaj se, još nedavno si bila malena djevojčica. Jako malena. Kad bih te držao, mislio sam da ću te slomiti koliko si malena Ma bila. daj. Znam. Sad sam da, u dovoljno redu, da. rasplakala. Ne želim Jadinu zabavu. Nije njezina zabava, tvoja je. Svejedno, ne želim je. Ne želim. Pa slatkice, Jay te samo želi razveseliti, to je sve. Ali, Svi mi samo želimo da budeš sretna. Ajde, daj. Nasmi suda, Ahmod hoda i evo pomoga. Oho, to bi bilo toliko jasnije da ja govorim ruski. Hej, šta ima Carli, ekipa? kako si to sad obučena? Kako to misliš, nije li očito? Pa i ne baš. Sad sam emo. Pa ovo je najbolja kombinacija do sad. Danas je noć vještica. U redu, sad je dosta pretjerala si, ne mogu te trpiti više, ti si lažnjak! Pusti me! Dosta mi je tvoj Što se to bezobrazluka! događa? Što je bilo? Ne znam, pitajte nju. Poludjela je. Prolila je sok po kompjuteru i uništila sav naš trud i onda Ne zanima me što je učinila. Ovo završava ovdje.